To je ti lutaš beba, čujete svi govore ti lutaš beba. Ali znam, znam. Ti lutaš beba. Kako je do toga, da to slučajno se desi? Po slučajno, spontano. Bebali smo se po studiju i tako se rodila beba. Da, da. Imam ja i par opcija. Kako se zvučalo? Da, za razne situacije. Pa ti sad to možeš da koristiš, pazi. Kad neko priča gluposti, ti kažeš ti lupaš beba. Pa može, može. Često to kažem. Kad upoznaš fudbalera, ti šutaš beba. Kad si neko još nije probudio, ti kuntaš beba. Tako je. Kad neko ne zna šta da naruči u restoranu, ti gulaš beba. Kad nekog brzi da pliva, možeš, ti plutaš beba. Kad sreteš pijanca ispred zadrugi, ti cugaš beba. Bravo. A? Bravo, to je to. Čitav, da. Šta hoćeš. Dobro. Što sve ti smislio? Nisam sam. A dobro, ja pričam ljudima, jesi ti duhovit? Pa nije greška. To je tim, dobro, dobro. Da, tim to radi, onda malo proberem i malo pokvarim. Ali ovo je top. Svaka čast za tim, kreativni, svaka čast.